Ne planiramo da to sada širimo u smislu da će tu kod nas raditi 50-100 ljudi. Mi više planiramo i stremimo ka tome da napravimo mrežu po celoj Srbiji koja će funkcionisati zajedno i raditi na istim ciljevima. Tako da u tom smislu podrum neće postati Tesano eventualno, što će samo biti drugačija i mnogo bolja organizacija. Da, pitam vas to zbog ovih ljudi koji ste rekli da su sad nagrnuli da vam se priključe. Kako ćete da odvojite žito od kukolja, što se kaže, kako ćete znati, kako ćete uspeti da prepoznate od te najezde one koji su ubačeni možda elementi, strani elementi, što se kaže? Znate šta, to je ono što sam rekao malo pre, da se nadam da će u narednom periodu mnoge stvari da se promeni, da će ljudi početi da rade kako treba. Nema potrebe nama da se priključuju oni ljudi koji ne misle kao mi i koji misle da nas sabotiraju. Zašto bismo sabotirali jedni drugi? Hajdemo da pomognemo jedni drugima. Niko ovde nije i niko ovde nema, barem se ja nadam, nema zlu nameru. Mi se nismo pojavili da bismo odmogli Srbiji i srpskom narodu, nego smo se pojavili da bismo pomogli Srbiji i srpskom narodu. Zašto bi neko to sabotirao? Zašto bi non-stop postojala tendencija guranja klipova u točkove da nekoga usporite ako vidite da taj radi dobro? Zato što se to radi već 30 godina. Da, ali ako taj što radi dobro vama smeta, to samo znači da vi ne radite dobro. I zašto se ljudi ne zapitaju, zašto ne budu iskreni prema sebi i kažu čekaj, ja ne radim dobro, daj da pozovem ove ljude da ih pitam, nas, kogod bude zvao u budućoj, u budućem sazivu Skupštine Republike Srbije, kogod bude pitao za našu pomoć, svaki konstruktivan predlog koji je u interesu Srbije i građana Srbije, mi ćemo podržati. Nas ne opterećuje stranački kodeks da mi podržavamo samo ono što stranka predloži. Ja mislim da nas je to dovelo u ovu situaciju. To nas je dovelo u situaciju da ne možemo da podržimo nešto čak i ako mislimo da je ispravno. To nije u redu. Ovi ljudi su pokvarili politiku u Srbiji. Ne znam da li je tako u svetu, to bi vam verovatno mnogo bolje rekli Siniša Ljepojević i Aleksandar Pavić. Da li je to tako svuda u svetu? Ja ne znam, ali to nije ispravno. Ja sam 1000 puta rekao, već sam dosadan, ajmo da primjenimo medicinska pravila u politici i u državi. Da detektujemo problem, da sazovemo konzilijum koji će odlučiti o rešavanju tog problema. Konzilijum se sastoji od najboljih. Konzilijum se ne sastoji od prijatelja, poznanika i onih koje smo mi doveli. U konzilijum se biraju ljudi koji znaju. Onog momenta kada odluči konzilijum, tog momenta se odlučuje operativni tim ili tim koji će se baviti lečenjem. I to lečenje mora da bude uspešno. Zašto to ne primenimo u politici? Zašto ne pozovemo i ne angažujemo ljude koji znaju? Zašto moramo da angažujemo poznanika? Pa taj će poznanik, iako je naš prijatelj, rođak, kum, naškoditi jer ne zna. Ne može neznanje da vodi. Mi to moramo sebi da prihvatimo. Mi smo u ovoj situaciji zbog toga što je u mnogim institucijama su na čelnim pozicijama ljudi koji ne znaju ništa. A koji su dovoljno sujetni i svog neznanja da ne pozovu ljude koji znaju. Nije nikakav problem da se bilo ko zaposli i da se postavi na rukovodeće mesto u nekom sektoru, iako to nije njegova struka. Ako je dovoljno mudar da oko sebe okupi tim ljudi koji su iz struke i koji znaju. Ali ne, to se kod nas ne dešava, zato što se on plaši da će ga oni skinuti. Pa naravno da će te skinuti kad ne znaš ništa. Uopšte, šta ćeš ti tu? Ja nikada ne bih prihvatio neko mesto gde ja ne mogu da doprinesem. Potpuno neverovatno. Zamislite sada meni da ponude mesto šefa operativnog tima neurohiruške klinike. Šta ću ja tamo? Jesi lekar? Jesi. Znači, možeš da imaš po obrazovanju to mesto. Da, ali ne mogu po specijalizaciji.